Došao je dan kad započinjem sklapanje motora R100R. Prvo stavljam onaj menjač koji sam radio, zatim sve propratne delove koji idu uz to. Uživajte. Prvu stvar koju sam uradio, stavio sam menjač, stegao sam ga, zatim sam stavio airbox, filter i ove usise. Stegao sam kardan i sad možemo da prođemo kroz brzine, da vidimo šta smo uradili. Sada smo to mogli da uradimo i pre same montaže menjača. Ovo je prva brzina. Layer, druga, treća, četvrta, peta. Sve brzine rade. Znači, dobro je urađen menjač. Kardan se za razliku od ovih novijih modela šrafi u flanšnu sa 4 viljka M8x1. Evo, može da se vidi. A sa druge strane su klasični nutevi koji ulaze u diferencijal. Sada ću da postavim i zadnju viljušku. Znači, moram kardan da provučem kroz nju. I da namestim na poziciju. Tako. I sad stavljam ove osovinice koje drže zadnju viljušku. Sad ću da stegnem finalno ovu kontramaticu na zadnjoj viljušci. Onu stranu sam stegao, sad je ostala ova. Znači, prvo se steže na 20 Nm, pa se otpusti, pa na 10 Nm, i sad se kontramatica steže na 110 Nm. To je to. Sada ću da postavim diferencijal. Ali pre toga ću da navučem ovu manžetnu. Stavit ću ovako ova dva viljka da mi je lakše da okrećem diferencijal, da bi zubi mogli da uđu ovde lakše. Diferencijal je namontiran, još nisam ništa finalno stegao. Sad ću da stavim amortizer koji nam daje udobnost u vožnji. Stigao je i on na red. Ovo se kači ovde dole. I jedan vijak ide ovde gore. Danas sam poprilično uradio. Pošto je već 9 sati uveče, nemam potrebe nigde da žurim. Sutra ću da nastavim i vožnja, šta drugo. Evo, stvarno je lep dan i sad ću da nastavim sa sklapanjem motora.
ulje u diferencijal ide 250 ml. Sada ću da postavim karburatore, creva goriva, da povežem na njih. Zatim stavljam rezervar. A sada stavljam sedište. I onda u probnu vožnju. Gotovo. Izmenjao sam sve brzine. Menjač radi perfektno. Vidimo se u nekom sljedećem videu.